Brate, daj mi jedan cigar. Nemam, brat, ovo mi zadnja. Ja nemam marke, totalni sam kokus. Ima jedna majka, zove se Hatidža. Ona je ko brod, da ti kažem. Jel to majka Hatidža nešto repa? Ta majka, hip-hoperka, najpoznatija svi ovih hip-hopera, 50 centova i pički matani markica. Aj mi onda kod Hatidže. Ti smo armija! Pa če ste vi, djeco moja draga? Jeste li vi braćanska armija? Majka, kakva armija? Ne znam mi ništa od toga. Majka, mi smo došli na treba para od tebe. Daću ja sine vama para, ali trebate zaraditi para. Imam jedan posao za vas. Kako vam ti Hatidža posto pričaš? Hajde pucaj odmah. Da jedan sine od vas trojice spava sa mnom. Juj, šta je vama, Bože dragi? Ma dođi vam. Halo, još nama pare. Halo! Čuj njih, nema džabe ni u stare babe. Koji je sljedeći sine? Nijednog, majka. E bom neće moći ove noći. Ja sam platila sve trojicu, a dobila samo jednog. Dolaz vamo. Hoš ti sad jesti? Ma neće, evo sam ja u King Burgeru gore. Halo, mama. Pa čije si sine? Evo me, kako je? Loše sine, šalji 50 eura. Pa jo, mama, ja zaboravio bosanski pričat. Vas, šta si rekla? Vas. Jel to moja sve kurva iz Bosne zove? Ma jes, brate, ne zna ona koliko se ja namučim na skeli za 50 eura. Ne zna ona koliko njena snaha po tankšteli opere WC-ova. Ma ne brin ti, draga, ništa, bit će to svadba velika, bit će 400 auta, znači za nju čita Bosna. Ima da nam pjeva Đani, ja kad napravim svadbu. Ma volim tebe, tvoj ne dim najviše, aj čao. Znam da me hoćeš zbog papira, a rad ćeš i ti ovdje prati gušce koji ja, joj. Gdje ti si na jednog je vrelo? Šta je ovo, mama, nema ništa bolje? Pa nema sine ništa bolje. Evo ko je krivac. Pa i mama je danas jela u McDonald'su. Al govna sine dok sam šolje čistila. Pa ti si govorila hajmo u Njemačku. Evo ti Njemačka. Bili išli na skelu možda? Znate li vas dvojica da ja imam 4 razreda osnovne škole? Ja viš neću čisti govna u Njemačkoj. Ja ode u Švicarsku čisti govna. Nema para! Ne znam kako mogu uvijek samo jednu promašiti. Upće me ova kladionica. Pa čest ti ljubavi moja? Evo me ljubavi, otkud ti? Znaš ti koji je danas datum? Datum 14. februar. Dobro to, bebo, ali koji je danas dan? Danas je srijeda. Ne to, budalo jedno, šta je danas? Aha, na to misliš, dok ja skužim. Znam, danas je Liga prvaka. Znala sam da ćeš zaboraviti, pa danas je dan zaljubljenih. Jesi li mi šta kupio? Joj, ljubav, nisam ništa kupio, zaboravio sam. Nisi mi ništa kupio. No moj se ljubav ljuteo, dobit ćeš ovaj listić od kladionce, jest pa da sam ga promašio, ali od srca. A đubre jedno, ne obraćaj mi se dok mi nešto ne kupiš, jel ti jasno? Halo, ljubav, nemoj se ljutiti, evo uzeo sam ti poklon, hajde da se vidimo. I jesi li mi kupio poklon? Jesam, ljubav, evo te. Što je ovo? Pa ljubav, to je poklon za Valentinovu.
Za Valentinovu sam uzeo set za čišćenje WC-a. Pa da malo čistiš, što ti treba? Znala sam da ćeš me iznevjeriti ovaj put. A zato sam ja sama sebi našla poklon. Ma kakav si ti sebi poklon našla? Šta si našla? Pa našla sam sebi novog momka. Ćao, prekidam. Šta sam sad uradio? Koliko putujem sa sjevernog pola i još niđe nisam imao problema nego ovdje u Bosni. Niđe da nađem ovoga malog da mu dadnem paket ovaj. Kako se upiša, ima niđe WC ovdje, brete. Mali! Djede Mraze! Sti Djede Mraz? Ma ja sam mali djed Mraz, ali pusto, dim reci malo neđe WC, ja se upiša, živ. Evo vam Djede Mraze! Odlično, dim pričuvaj paket dok ja odem u WC. Paket! Oj, paket bježi! Gdje mi je paket? Mali mi odio paket, repću ga ja. Gdje se onaj mali sakrio sa njim paketom? Daj vam mali taj paket. Ajoj, pa ja si mislio to za mene. Ma kakvi za tebe? Čitav dan tražim adresu da ovoga malog. Joj, izgledio sam tražeći ovoga malog. Ako ga uskoro ne nađem, pojašću mu čitav paket. Napokon ja pronađem ovoga malog. Ajde mali, izlaz, tražim te čitav dan. Ovo je prazan paket. Ja sam njemu sve pojio. Djede Mraze, opet ti! Mali, šta ti u kući svojoj? Jel ti tu živiš? Pa živim! Djede Mraze, to paketit za mene? Izgleda ipak da je paketit za tebe. Evo, drži. Znao sam da od paketit, Djede Mraze. Bio sam dobar cijelu godinu. Učio sam u školi, slušao sam mamu i tatu, znao sam. Jes, mali, ja ti te paketić odajam. Šta je ovo ovako lagano? Prazno! Djede Mraze, vraćaj se vamo! Hoću paketić, pa nisam čitavu godinu, čak bi je bio dobar. Evo je napokon. Daj, zašto se ja mučim i kako? Česti, brate, dim rec kad bi mogao da dođeš kod mene, nešto je hitno zapelo. Sutra, vidimo se. Brate, moraš sutra doći, nešto je hitno. Hajde, hvala te. Halo, dečki, možete li sutra da dođete nešto kod mene hitno je? Hajde, očekivam vas. Što tako usporeno hoda, taj brže malo. Hvala vam, braću, što ste došli. Šta je problem? Problem je 30 bureka. Slušaj sad, imam problem. Slažem kula od karata, ali ne mogu nikako složiti, baš da mi se sruši. Jesi zato nas zvao? Jeste normalan? Ja mislio da je glava u pitanju, ja kod kuće ostavio teleću glavšu. Pa važno je, brate, rekli ste da vas zovem kad mi nešto treba. Hajde već kad smo ovdje da mu pomognemo. Pa i trebaš mi pomoć. I meni si pomogao kad sam trebao dijete praviti. Evo ga gotovo je nakon 5 sati. Pa nije ovo kula, ovo je štala, šta je ovo? Držite ga, momci!